fakultet univerziteta u Beogradu, na kome je stekao zvanje pravnika. Nikada nije bio član jedne stranke. Trenutno je predsedavajući udruženja građana Srpski sabor Dveri i otac je jednog deteta. Dragi prijatelji, časni otci, pomaže Bog. Pre svega bih htio da vam kažem da mi ovde u Novu Varoš, kao ni u čitavoj Srbiji, nismo u stvari došli da pričamo velike priče. Sve velike priče su iz priče. Više svima muka od velikih priča gde nam nude stotine hiljada radnih mesta, evropski raj samo kada dođemo do kandidature, kada ponude sve ono što nigde ne postoji, a ovde nam to predstavljaju kao maltene svršenu stvar. Nismo došli da pričamo takve priče, jer ni vlastodržci, oni koji nama ovde odlučuju, koji odlučuju o vašim sudbinama, o sudbinama vaše i naše dece, o sudbinama naših bližnjih, ni oni više ne veruju u Evropsku uniju. A evo Đelić, čak najveći eurofanatik, ode sa tog broda i kaže, izgleda da nije čak ni u martu ta kandidatura sigurna. Pa čak ni Tadić više nije tako odlučan i toliko optimističan i ču kad reče Dačić da ne možemo tek tako i da ćemo izgleda morati da samo za kandidaturu da ponudimo priznavanje Kosova i Metohije. Naš narod kaže prodao veru za večer. Ovo nije čak ni to. Ovo je prodavanje vere za najavu večere. Mi ništa od toga ne dobijemo. Dakle, zato mi ne pričamo priču o Evropskoj uniji, jer je te priče svima u Srbiji muka. Muka im je i priča više o tim stotinama hiljade radnih mesta, o raznim akcijama i parama koje njih treba da dobijemo. Mi želimo da ispričamo priču koju vi ovde možete čuti bukvalno na svakoj pijaci, možete čuti kod taksiste u kolima, ako slučajno imate priliku po neki put da sednete u taj taksi, možete čuti kod komšije, možete čuti svuda, sve ovo što ste večeras ovde čuli, samo nećete čuti ni na jednoj političkoj tribini u Srbiji. Niko od naših političara ne sme da kaže elementarne stvari koje svi ovde osjećamo. I to je osnovni razlog zašto su Dveri posle 12 godina krenuli u politiku. Zato što nam je bilo više muka da budemo moralni arbitri. Jer 12 godina, to je film malo najavljuje, mi smo pokušavali da ispričamo ono što smatramo vrednostnim temeljem srpskog bića. Pokušavali smo da nađemo prostor, da spojimo sve ono što vredi srpskom narodu. Ali smo shvatili da dolazi vreme kada je takva priča i takva moralna arbitraža u trenutku kad se raspada sve ono što čini srpski narod, srpsku državu, da to postaje nemoralna stvar. I na kraju krajeva mi imamo mogućnosti da kažemo ono što vi pričate kod svojih kuća zato što imamo nešto što nas razlikuje od svih ovih političkih opcija koje u ovom trenutku postoje u Srbiji. Nama nije problem da kažemo da ćemo doneti zakon koji će da preispita imovinu svih srpskih političara i tajkuna u zadnjih 20 godina i da vidimo da li je neko zloupotrebio to. Da vidimo odakle jednom poznatom političaru koji se preziva i zove Čedomir Jovanović, odakle njemu čipovi, a nema ni dana radnog staža. Da vidimo kako je on to stekao. Da vidimo odakle Vuku Draškoviću, velikom jurišniku sa balkona, stanovi. Da vidimo odakle Čanku pištolj, ovde se zalaže da je najveći antifašista u Srbiji. E mi smemo da postavimo takav zakon. Ja se izvinjavam, bit će prilike da i o njemu popričamo posle. Cenimo ovu vrstu dijaloga i posle vas pozivamo da lepo popričamo. Dakle, mi to smemo, zato što mi nismo ucenjeni. Naši političari su ucenjeni ljudi ličnim biografijama i sitno šićarđijskim interesom. Ne smiju ništa da kažu. Mi mislimo da je vreme došlo za one ljude koje nalazimo po čitavoj Srbiji, kojima je muka svega, koji se nisu predali, koji nisu upali u zamku apatije, koji su spremili za čitav srpski narod. Moram da vam kažem da ova tribina u stvari večeras ovdje ne postoji. O ovoj tribini nećete videti nigde ništa, ni jednu jedinu reč. Vi večeras prisustvujete u stvari jednoj nepostojećoj tribini, jedne nepostojećeg pokreta. A tako nam se dešava svakoga dana. Nisu videli ni tribinu u Čačku gde je bilo 800 ljudi, nisu videli tribinu u Novom Sadu gde je bilo 1500 ljudi.
ljudi, nisu videli ni onda porodičnu šetnju, jedva su je zakačili, gde je bilo 20.000 ljudi, a mi smo baš zato ubeđeni da će videti kako se Srbija menja na ovakvim tribinama, a ne na TV ekranima. Zato želim da vam kažem da se borite protiv najveće zamke koju nam postavljaju. Oni nam preko medija, to nije uopšte nešto novo, govore da je sve izgubljeno, da je svaka nada umrla, da smo kao narod, jednostavno narod gubitnika, oni koji ne znaju da pobede. Moram da vam kažem da je to jedna velika laž. Oni nas 20 godina uče da mi smo jednostavno oni koji su osuđeni na gubitak, na poraz. A srpski narod nije narod gubitnika, nego narod pobednika, samo smo to zaboravili. I vreme je da polako stičemo kondiciju, da se učimo da pravimo male pobede. Ovde kad vas vidim sabranih na ovako malim mestima, sa željom da čujete kao ljudi koji, eto, niste se predali, imate svoje pitanje, imate svoje misli, vi ste slobodni ljudi. I zato mi je drago da čujem i komentare, mi nismo uštegljani, upeglani političari koji su došli sa kravatama da vam prosipaju nešto u šta ne veruju. Mi smo došli da sa vama podelimo ono što nas muči i što nas nervira i što nas gnevi. Ali da vas kao odgovorni ljudi koji 12 godina deluju na društvenoj sceni pozovu da zajedno, polako, menjamo ovo što se zove katastrofalni sistem u Srbiji koji nas bukvalno svakog dana ubija. I zato mi smemo da ponudimo i ovaj zakon i zato smemo da kažemo vreme je da se napravi ministarstvo za porodicu. Shvatate li da mi što se tiče socijalnih, ekonomskih parametara, što se tiče geopolitičke situacije, da se Srbija suštinski nalazi kao da je završila neki rat. Mi smo u ovom trenutku kao posle završetkom rata, samo što taj rat niko nije objavio. Nema aviona, a mi nestajemo. Svaki godine po jedan Aleksinac nestane. I da li je to nekog pogodilo od političkih stranaka, posebno onih na vlasti, da li vam o tome pričaju ili pričaju kako zaštititi prava gej parade, to je pripadnika LGBT populacije. Jel to najbitnije? Pa u trenutku dok nam porodica nestaje, oni nam promovišu zakon, predlog zakona, da budem precizan, kojima se detetu od 10 godina daje procesna mogućnost da vas tuži zato što mu niste dali džeparac. Oni vam daju prostor da vaše dete može da vas tuži ako ste slučajno povisili ton ili ga šljapnuli po guzici kad je krenuo na šteker. E, takve stvari nam se dešava dok smo mi nezainteresovani za to što se oko nas dešava. Izvolite, gospodine. Jel ono neko djete kod njima i djete? On? Jel ono djete kod me ja ne smije da vikne vaš to. Ja napravio i ono me to donosi za što. Ja sam ubeđen da ćemo u tome lepo da se popričamo i zato vas zamolim samo da posle, evo, mi ćemo biti tu da nastavimo sa svim tim vašim stavima u redu, jer znači ja mislim da se mi tu veoma dobro razumemo. Odlično. Ali bih morao samo da ispoštujemo skup, samo prosto želeo bih da završimo ovo na način na koji u suštini treba da se završi. Izvolite. Dakle, ljudi, ovde smo došli, ne da pričamo velike priče, došli smo da vam kažemo ono što nam je na srcu i mnogi nas pitaju da li vi nudite nešto na tim tribinama, pošto ne mogu da veruju da se ovakve tribine dešavaju u Srbiji. Da li nešto nudite, da li imate neki šećer, brašno, neke radna mesta, neke akcije? Ja moram sve njih i takve da razočaram i da kažem nešto što je novi princip političkog dijaloga u Srbiji koji želimo da promovišemo. Ne nudimo ništa tako. Znate šta nudimo? Nudimo da naša deca ostane naša deca. Nudimo da srpske zemljišta ponovo postanu srpska, pošto su nam ih oduzeli. Nudimo da naša izvorišta pijaće vode ponovo postanu srpska izvorišta pijaće vode u našoj svojini, jer je voda najveći resurs 21. veka, a nama mimo ustava, mimo zakona prodaju naše izvorište vode. Nudimo jednom rečju da Srbiju vratimo nama, građanima Srbije, Srbima, svim onima koji u Srbiji osjećaju kao u svojoj kući. Da bismo ovo rekli, nažalost, ovo sad postaje ono što je pomenuo i Srđan i svi, ovo postaje
ozbiljna hrabrost reći u Srbiji. U Srbiji više nije mudro reći ono što mislite. Zato što postoji mogućnost da izgubite posao, da izgubite poziciju, da se sa nekim zakačite. E pa mi mislimo da je sad apsolutno pravo vreme za to. Ali moramo izbeći zamku apatije o kojoj sam vam govorio. Danas mediji imaju dve najveće laži koje ponavljaju svuda i na svakom mestu. Prva laž je da su svi isti. To govori i političari koji nas 20 godina obmanjuju, koji se 20 godina smenjuju iz jedne ideologije u drugu, menjaju odela, sve menjaju, samo poziciju ne menjaju i oni nama pričaju, svi su isti. Pa nisu svi isti. Vi niste isti, vi ste neprestano u drugoj poziciji, oni koji su opljačkani 20 godina. Mi nismo isti, mi smo delovali 12 godina i za sebe nemamo ni jednu aferu. I ovde ne govorimo o našim čistim biografijama da bi se hvalili. Možda su vaše većina još čistije. Ne, govorimo da su čiste biografije uslov nezavisne srpske politike. Zato, kad god neko od njih pokuša da izađe s nekom nacionalnom politikom, izleti neki koferče, neka aferica, i oni odjednom začute. Mi svoje biografije ističemo ne zbog hvale, nego zato što je to uslov nezavisne srpske politike. I zato govorimo da možemo da kažemo sve ono što vi kažete kod svojih kući. I zato na kraju moramo da ukažemo na osnovni problem na koga se već tri puta vraćam. Ne dozvolite da vas ubace u zamku kolektivne apatije koju nam 20 godina priređuju. Nismo svi isti, postoji prostor da se ovde napravi veliki preokret, ali ne onaj čedin koji je na glavačke, nego jedan ozbiljan iz naroda. Ko u to ne veruje, ko veruje da nema nade, treba da ode na barikade. Zato što onaj ko ode na barikade shvatit će da situacija uopšte nije onakva kako nam predstavljaju preko televizije. Dobit će suzavac, dobit će priliku da se osjeća slobodnije nego u Srbiji, poštovani gospodine. Dobit će priliku da vidi kako 70.000 Srba, samo zato što imaju zajedničku misao sa ljudima koji ih predstavljaju, postaje regionalni faktor, dok Srbija postaje regionalni patuljak. To će moći da vide i moći će da se osjeće korisno, jer dosta je više bilo lamenta, patetike, izgovora za svoj nerad. Mi nismo došli ovde da nudimo izgovor, nismo došli da nudimo čuda, došli smo da ponudimo, da vratimo Srbiju nama, svima nama i da pozovemo sve one koji se ne predaju da dođu i da zajedno sa nama budu novi pokret za život Srbije. Hvala vam. Hvala Radovane. Ovo, pozivam sve Varošane da zajedno nakon ove tribine u holu svojim potpisom damo podršku Dverima za nezavisnu listu na sledećim izborima. Sada ćemo čuti himnu za život Srbije u kojoj je sublimirana verijanska ljubav, spremnost i odlučnost za život Srbije. Toga drugu šapnulo noć sam sam usnulo vrat mi kreki veliki prstaš bar jak mi oni zaskalo je potreba iz bombe doneta
želim na kraju ove tribine da se zahvalim svim učesnicima i poželim da nepokolebljivo nastave sa svojom borbom u ubeđenju da u Novoj Varoši imaju mnogo istomišljenika. Stavite ove gospoda koja promoviše Dveri i ovo trebalo malo.